došli kao da ljudi, danas ćemo igrati malo kantera i ja ćemo nekom serveru idemo. Ljudi, evo, ovo je taj server. Dobro, idemo. Znači, počet ćemo sa chatom. Kao što vidite, možete to u selection of ordinary knives da fino uzmete. Veoma cool. Nije modni, nije cheap nikakav, samo obično, znači imate back knife, ordinary knife, svašta ima, nije što čega nema, kako da će vam kažem. Moće. Imate back knife, imate neki pravo, crne, imate svakakve noževe, ljudi. Moram ga ubio sam, stick together team, ok, ljudi, mogu vjerovat, nikad nisam bio dobar na ovakvim levelima, jer nisam baš dobar knife fighter, ali ljudi, evo prešlo neki drugi server, zato što je vjerovatno bila završila runda na onom serveru i ja sam sada terorist. Idemo dalje radi, brojte. Idemo dalje u bitku moća. S koga govorim, protiv kanter terorista. Joj, svi su od kanter terorista, si mogu govoriti. To, ja sada. I to, jest. Bog te mazo, ništa. Ljudi, nastavimo, znači, bili smo umrli, ali sada idemo u osvetu. Mi ćemo koga možemo da uvidimo, koga ne možemo. Šta ih je ko gama kanter terorista? To. Ali kako to, Bog? Ima raznih knajfova, to su sweet knajfovi. Ljudi, izvinujem se ako čujete nekog pozadi, imam goste, ali nema veze, uzet ćemo kalaš. Izvinujem se stvarno, dosta će se čuti ovi pozadi, nema veze. Idemo sada, jednostavno, probati pogledati, imaju i lijepe kapice ovdje da ih zakone kapice. Jednog sam ubio. Bog, bacio čuvaru. Flash granata. Ja sam ga... Ne! Ljudi. Moramo sačekati. Ljudi, nastavljamo svojim serverom. Idemo. Uzet ćemo... Nijem što kup. Može sve neđe da opet se desi. A to je stalno. Znači... Evo, znači, ljudi... Čekaj. Bio sam skočio. Znači, samo s drugim nekim serverom. Idemo, čekaj. Ne mogu hvatiti, šta je ovo? Mazu, mislim, ovo je previše me nervira. Je bilo to za ovu epizodu. Poslije ću vam IP od servera s noževima i ljudi. Vidimo se.